Da je stalna edukacija u svakoj oblasti, pa i u igri, najvažnija, to najbolje znaju članovi kulturno-umetničkog društva TENT. U želji da pokažu svoje igračke sposobnosti i nauče nešto novo, za vikend su pohađali folklornu radionicu. Mnogo igre, novi koraci i novo iskustvo za članove ovog kulturno-umetničkog društva. Ovog vikenda je bila organizovana prvi puta folklorna radionica za izvođačke ansamble i mi smo to rešili malo da uvedemo neku novinu u naše aktivnosti i generalno ta radionica je bila edukativnog karaktera, pored naravno druženja između ansambala koje uvek postoji. I pored druženja koje je uvek u osnovi svega, na Goču su naučili i nešto novo. Mi smo imali jednu zajedničku probu svih društava, to je bilo oko 250 igrača i malo smo tu pokazivali svoje igračke sposobnosti i učili nešto novo, da vidimo ko će bolje da nauči, ko će pre, da odmerimo snage, što bi rekli da čisto vidimo i mi na kom smo nivou, a pored toga imali smo i klasične pevačke probe gde su igrači mogli da nauče i neke pesme koje mi inače nismo radili i uopšte da savladaju tu tehniku pevanja. A sve u prisustvu najpoznatijih instruktora u svetu muzike i igre. Instruktori su bili renomirani koreograf Zvezdan Đurić, etnomuzikolog Marija Vukoslavčević i mi kao umetnički rukovodioci smo pokazivali neke svoje, da kažem, veštine da bi druga društva vidjela šta mi radimo. Mi generalno te stvari koje smo tamo radili, tu neku tehniku i metodiku igre već koristimo na probama, ali svakako ćemo usavršiti i dodati nešto novo, jer uvijek treba nešto novo ubaciti u sistem rada da bi bilo zanimljivo. Prvi ansambl kulturno-umetničkog društva TENT odnedavno je podmlađen. U tome i jeste prednost obrenovačkih folkloraša. Prednost jeste u smislu što su rekli, izgleda da ćete biti jedna zlatna generacija opet kao nekada što je TENT bio poznat. Na tom putu sigurno će im pomoći i ovakve radionice. Može se reći da se igra nakon pauze ponovo vraća na scenu. Pa ovo je, ja mislim, jedan početak na velika vrata, jer nam se smeše i turneje, hvala Bogu, i koncerti i neka druženja koja nisu bila prethodne dve godine. Tako da ja mislim da je ovo jedna velika motivacija za dalje i početak, da kažem, nekog standardnog doba što je bilo pre dve godine. Prvi ansambl kulturno-umetničkog društva TENT trenutno broji 55 članova. Pred njima su novi koncerti, gostovanja, turneje, a jedan veliki koncert biće organizovan i u Obrenovcu.